A inače on, on je bio stvarno vrlo poznat crtač ove Françoisa. Ovog, baš, ne, baš ne, ove, de, kako ono, BD, ja? Da, BD, BD kako ono? Bande dessinée. Bande dessinée, BD. Tu je bio vrlo ovako, vrlo cenjen i godinama je to trajalo. Je. A mi smo ga upoznali opet u starom golubarniku, što kažu, u hotelu koji je, koji se zvao Stari Golubarnik, Vieux Colombier, i koji je bio pun tako raznih i umetnika i, i, ovaj, i slikara i crtača i ovaj, poeta, bilo je nešto i ovaj, kritičar i tako, uopšte sve to nekako tu, tu ste to društvo. Jean Senaka isto upoznali u tom. A tu smo isto. Jean Senaka, da, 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 to, to je bio veliki prijatelj i on je stvarno tragično, tragično prošao. Da. A ovaj, ovaj je bio, ovaj, baš, baš smo ga pominjali pre neki dan. Petar i ja, ne znam nija oko čega direktno, ali kad je on rekao, ono sasvim u, u početku, kad smo mi tek, tek se upoznavali, tek smo se ovako počeli tu da, da se osjećamo kao kod kuće malo u Parizu i tako i sad njega, njega smo isto upoznali preko ovih. Jer on nije u stvari, on, on je stano vrlo malo u Vieux Colombier, nego onda posle ovaj, zakupljivao kako on dobro zarađivao sa tim da, ovaj, VD, ili onda je onda je nekako imao čak jedan vrlo ovako, da li u Rue de Lille ili na, na Saint-Germainu, jedan, jedan ovako lep stan i uvek moja obsesija bila mu je ova kolekcija, tako da on nešto polako tamo ovaj, imao je te nalare i tako je. I onda jedno, jednom kaže on, kaže, ja kaže kad, kad dođe neko nov, kaže ako... Ako je, ako je manje dobar nego ja, ja ću ga pomoći. A kaže, ako je, ako je bolje od mene, želim li kule. Tako da, da. A on je baš pravi ovaj, pravi Parižanin. Ja mislim da je on, ovaj, njegovi su roditelji bili konserži negde u, u ovaj, nekom od arondismana i on je da. Baš onako, da, Paribo, je, da, da, da. Pravi, da se a kaže, želim li kule si. To, to smo se smijali, Petar i ja, pre neki dan. Moramo mu se javiti, mi imamo telefon, pa sad ovaj, on, on se oženio i baš nas je Simić vodio, ovaj Simić koji je, koji je ovde bio ranije, ranije ovaj, korisnik ovoga, jer mi u to vreme valjda nismo imali kola, ne znam, ne znam zašto nas je on. I smo išli na, tako na neku da provedemo maltene, ne vikend, nego ceo, kao izlet, ceo jedan dan kod ovog Žilona, a onda je ovaj, ovaj Simić je vodio svog sina, koji imao jedno 15-16 godina, ovako da, da si on tamo malo provede, nedelja je bila verovatno ili neki praznik i tako. I onda, ovaj, ta, onda smo upoznali njegovu ženu ovu, od Žilona, dosta mlađe od njega i ne znam da li, da li je bilo ne, neke dece, jedna čerka ili sin, ne, nisam siguran. Javit ćemo mu se obavezno. A i javit ćemo se i ovo. Ja ću vam sledeći put doneti broj od ovog čoveka. Pa da. E onda je, onda je posle Simić ovaj, bio vrlo uzbuđen što je učestvovao u tom kao viđenju koja opet godinama nije, se nismo videli. I, i onda on kaže svom sinu, Vladimiru, kaže, vidiš Vladimire, stari prijatelji kad se sretnu posle dugog vremena, il faut un festin, alors tu vas, nous on a pu, on était invité aussi, on a pu assister à ce festin. To je ovako bilo dirljivo, pravio namještaj, ali šest pratova je bila ta, ta, ti loftovi u stvari, ali na šest pratova vis, visoko tako. I onda, sam ja imala baj komercijal i bila sam tu 14 godina, ali uvek bilo petljancije, nije nikad sa kiljom išlo. O, oni posle, šta ja znam, posle jedno Trois Six Neuf, onda su dizali, ali onako
Pa da. Sam se ja s njima sudila, pa na kraju na kraju sam izgubila taj atelje. I onda mi je ovo nekako došlo stvarno kao spas. Da. Evo ovdje su i vlasnici, mislim sve. A rekli ste mi da je taj atelje posle izgoreo, je li tako? To mi je tako bio jedan strašan doživljaj. Jer taj atelje je uzeo moj jedan kolega i komšija koji je, mi smo bili na 6. spratu i to su bila potkrovlja, ali velika, ja sam imala 100 kvadrata, ali dosta je bilo i pod nagimom od toga. A on je bio Urugvajac, ja mislim, Novoa. On je stanovao sa druge strane tog paljer, to su veliki bili prostori. I kad sam ja to izgubila, onda je on to nekako se sporazumeo i uzeo za sebe. Tako da je i stanovao i ovo mu je bio radni atelje. Izgleda da je verovatno zaboravio cigaretu, a radio je sa onim raznim sintetikama i čudima koja su imala isparenje. On otišao da spremi ručak kod sebe ili preko puta na istom spratu i to plane. A on je stvarno je bio opsednut stalno se bojao da ne bude požara. I tako je to jezivo bilo i kad sam ja to doznala, onda su uopšte smo napravili jednu izložbu da mu se pomogne dvadesetak slikara koji su ga poznavali, bili mu prijatelji i tako, pa je. I onda sam ja prvi put otišla gore, ono sve gore, nema više krova. Greda jedna koja je imala natpis, imala je godinu revolucije. 1789. To onaj cizelirani rukopis je bio urezan duboko, a greda je bila jedno pola metra sa svake strane. Ogromno u ono vreme. I ja sam se popela gore, vidim ono sve. Tako da počela sam da se trese stvarno, to je jeziv osjećaj. Da, nešto i tako sam ja tu dugo provela i jedan put to čudo. I on je poslije dobio neki atelje u grada, negdje u Nožanu, tako da i sada, verujem, koliko nije otišao u Latinsku Ameriku, ponovo svoje kuće. A on se zvao Novoa. Da. On je radio neku vrstu reljefnih slika, nešto je podmetao kao neke da budu neke kao da ispučenja neka i tako, da. Nešto između skulpture i slike. Da, objekta. Ugasiti ovo veliko svjetlo, a ono drugo ipak ima svoj prekidač. A pošto sam ja neki električar ovako, bilučeni od mog oca, što sam ga gledao, pa bio je elektroinženjer, pa je popravljao uvek sve nešto kod kuće, tako da sam ga ja nasledila.